Šta ti kažeš, Aki? A, mejtujete se, aha. Mating, dobro, lepo. Jo, brate, mejti. Ajde, bad luck. Gde ste, bre, ljudi, šta radite? Evo, kastujemo. E, imamo, vidi, dva vrhunska kastera, a imamo i DJ-a. Stisni G, samo šokice. Ja sam samo došao da poželim bad luck. A što, radiš ti? Radim, radim. Pa da ne radim, igrao bih. Delio bih vas ovde. A čoveče, bolje da se... Aj, vidiš da je kiti u pozonu, kao vrat, igramo 12. A ja neću biti kuću u 12, kad se čim završim smenu, vjerovatno idem. Pa, brate, za nije bitniji kvek i turnir je. Od svega druga. Pa, vole bi li jedno. Raskidamo. Da. Koga mi? Koliko me čudi da Šone ne igra slash. Pa, skino mu je Mike, da. Skino mu je Stroga, a bire slash. Ozbiljan turnir. Opa! Lep surprise. Igra Mike, jebote. Ma dobar je Mike. Da, lepo se kreće sa slaškom, nisam znao. Pa to što je ne igra, brate, sa nama ne mora zrači, brate, da je ne znam. Evo ga, Manu, Jovan Dučić. Manu, Ivo, Andrić, 2020. Uuu, fino. Dobar trade. Da. Da. Mike, nula armora, podhitno jedan light. Brzo light, brzo light. Kako kaže onaj... Gleda kroz architecture. Ali Šone nije znao da on ima rail. Nije znao da je pao. Šorti, ili tebi upaljen, brate, mikrofon na streamu? Dobro, dobro. Na mjesto. Proveri. Nije ti upaljen, nije ti upaljen, da. Odličan meč. Eee, izvinjam se, nije bilo uključeno. Fatality i Evil da igraju. Dobro, nisu igrali njih dvojice nikad, ja proti drugo, ali nema veze. A nema veze, ali ono. Aha. Kao. Aha. Uuuu, mirnija ruka moga druga Gorana. Šoneta. E, da vidim vas. Niste ljudi, ja vas napuštam, idem za Raducka, malo priključit ću se posle malo da gledam. Ajde, čem. Ajde, se dobro udaš, kakav rad je, bote, kakav lik. Pa, uzmi me onda. Uzmi me! Da ostaneš da igraš turnir, zaprosio bi te, možda. Ma, pali bre, druže, ajde, idem bre, da se napijem ko čovjek posle, ajde, čao. Ajde. Kakav smrad, ne vjerujem. Mislim, bobili. I odjedno posle mog komentara pao je broj gledalaca sa 5 na 6. Lepo. Da, to je ban za tiši. Boga mi. U, fino, bravo. Bravo, majče. Loš puš. Dao sam 100 evra položio na tebe. Moraš da pobediš. Loš puš. Uzeo Mego, sad ako uzme heavy, onda je to fina kontrola. A da. Ja sam rekao 2-1 za Mike-a, šta vi ostali kažete? A, ovo je mapa gde još i možeš bez kontrole da malo se igraš, vidiš, pobego je. Ne znam, ja očekujem od Šoneta da pobedi, spremao se. Ja isto. Mislim da... Ha, ne znam. Ne znam. Ne znam, Mike mi je moglo... Zato što Mike igra dobro, brate, duele. Kombat skillove ima malo bolje, čini mi se, mislim da je Šone malo bolje taktički. Ne, mislim da Šone je puno bolje tajma. Da, ali... Mike zna nekad izgubit tajminge i ona je to problem. Šta uradi on? Ja, kad bi tajmovo, bilo bi do jaja. Da, baš bez veze. Šta uradi ovo jeba? Teo je da ga iznenadi. Bolje da je pričekao pa da je poginuo dolje pa napravio damage i uzeo heavy. Od dolje uzmi armor. Slabo ko igra na te male, na te male armore. Da, a sljedeće morao bi skupljati to. Bravo. Oho! Bravo!
bravo, Loš izbor oružja. Uzmi roket, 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 roket. Oružja, da, da. Zaka ne koristi roket, jo. Kakvi relovi. Napadni Megu, napadni Megu. Ne. Brat Šoneso, gdje ćeš druže, a Heavy, ništa, a? Bole te kurac. Heavy, ništa. Heavy, bole te kurac. Nije uzo, nije uzo, nije na mali armor. Ne jebe njega mali armor. A vidi se da nije igra sa slaškom, brate, znači prva stvar ko slaške pre oružija ti je mali armor, brate. Znači uvoj bio. Pazi na rail, dobro. Dobro, sad... Kako ne znam sa slaškom dobar je? Da zna da se kreće, ali taktički... Znam da križa, brate, ali taktički da li je razumno u glavi, brate, on je mnogo squishy, moraš non stop da se fider, brate. Takva je, brate. Smeš da se praviš na arbor, nikad pod nje, brate. Ne napadat, ne! Ovo je bilo bez veze. Boga mi rail, tačno sam znao da će... Šone mora sad da napadne, čovječ, sad. Ima prednost. Da, da. Tako je, bravo. Ne, kam ideš, majke, joo. Zate, krivi smijer, krivi smijer. Lepo. Kako je raketa, znači. Da je znao tajming Mege, bježao bi od Mege ko od... Ono. Da. Kako ga nije vidio? Ne, struja, struja. Back i struja, zašto rail? Struja, Srbine, moj druže. Struja tu, da mu zalepačiš, da nek se zaleće u struju. Da, otprilike ja i Mike igramo slično, ne gledamo iteme, brate, uopšte. Nije, pogledaj koliko, pogledaj iteme koliko je uzeo. Vidi Shonela, 10-8, ovo 2-4, da. Ja kad bi tajmovo, vidiš ovo, zajebava se, majko. Pa kao ja, kao ja malo pre sa svima što sam igrao, brate, sve mi je pokupio, brate, sve. Pa da. Znači šta, brate? Dobro, to je ovaj stara fil škola šteka. Ne, da, da, stara škola, to je osnova, osnova, brate. Opa, uuu, ovo je ovo. Jebe ga, Quake je sakupljačka igrica. Ma znam, brate, znam se. To je prvo. Ne, to radi, tako je sad trči. Iznevirao se, majko. Da, živci rade malo, kastracije. Prema, bravo, bravo. Pa da pazi, ovdje Šone čak i malo sreće ima s ovim raketama. Pa da, imao je sreće, ali sad zadnji četiri frakova forsira stalno previše. Puno se zaleće, baš majko. Pravo si, a Šone ta ima. Jesu, baš ide mnogo na njega. Mnogo ide na njega. Mislim da je ovdje se... Šone nije da ima neki im sad trenutno. Ovo je bilo... Šone ide plus back i skuplja iteme i puca. Hvala. Sad trenutno. Ovo mu ide u korist, šta ga briga. Da. Pogotovo sleška koja ga ganja bez ičega ono. S mašinkom i bez armora bez ičega. A dobro, nema vezi. Mislim, pazi, imao je Mikey dve situacije gdje mogu da okrene da gubi, ali opet... A dobro. Opet bi ga ostalo malo, znaš, ne bi ništa uradio. Viš, naprimjer, kako loše sad rakete Šonetove, a... Znači, naprimjer, lupam, ja mislim da bi ovdje ili bi ubio Majka, ili bi mu naneo baš ovdje kodoći. Evo viš. Kako lame situacija, totalno, brate. Da, da. Ovaj uleteo, ovaj uleteo sa railom da ga napada, ovaj pobeg od... Od ovog, od Heavy-a i puca strujom, mislim, dobro. Ne, mislim, gledaj, vidi, dobro je Mike Boč, ono, prvi dvije minute je bilo super i sad zadnji dvije minute sve je otišlo... Da, kako je ono radio dve te greške, morio ste, vjerovatno. Da. Pa da, poklonio mu je bukvalno 6-7 fragova za red. I kontrolu, brate. Da, bilo je 2-1 i ono, bilo je 2-1 za Shona i ono, sve okej i onda... 3-1 i nakon 3-1 onda je počeo da forsira bez veze. Definitivno se predo. Da. Dobra. Znači isto taktički igramo ja i Mike, brate. Ne, ide zaj, brate, da igraš ti bolje. Pripremaš teren, shorti, odvalit ćeš mu bolje, brate. Jedino ako me budeš pustio ili ako baš budeš igrao, jadno, brate. Ne. Ja ću dat sve od sebe, mislim, radit će malo nervoze koji tebi.
Neće biti kao nećete kad se... Nećete raditi zekao. Nervoza koji mene nikad, brate. Ti si poznat kao jedan opušten lik, uhu, gde prođe raket. Jedino da popijem jednu višnjevaču, brate, pre ovoga. Pošto ne, brate. Bravo, Goran. Lep. Malo se opustio, Šonik. Pa dobro, na 15-2. Nema, da. Na 15-2 svaki bi se opustio. Dobra, mislim, Rafa ne bi, ali nema veze. Misliš ja? Da. Da, ti. AliExpress Rafa. Ma da, kurac jebo ga CNZ, pa viš kako je psovo, brate, baš ima se. Aha, dobro, pa bio je nešto drndav je. Možda su igrali na EU serverima, brate. Slušaj, nije drndav, brate, nego kad navikneš toliko da dobijaš, a da ti tako ne može ništa, kogod da te prcne malo, odmah popizdiš. Pa, a dobro, znaš šta, igrali su oni malo, malo američki serveri, malo evropski serveri. Ove, a vidi se da mu nešto nije bio dan, baš je bio ono, a vidi, žena pred PMS je. Kojiš, vidi, svakome se od nas desi ono loš dan, kojiš, i jebiga. Nije to niš, kako veli ovaj shorty, jednostavno dok te ne ide i onda tu frustraciju izbacuješ na protivnik. Pa. Kojiš. Šta smo rekli sad? Ranger DK. Ranger DK Molten. Sa, ne, ne, sad je... Ne, Avoken. Avoken, izvinjam, sad je... Ranger DK, da. Da. Da, ne mogu da vidim kako ovaj... Bez veze sam pročitao. Ma se sjebano je malo. Ne, okej, okay, treba... nego, da, malo je obrnut redosled. Da, prvo sjebo ova slova malo, ali dobro, nema veze, idemo, krećemo sljedeću mapu. HF, drugari. A nisam vidio šta je treća, Molten? Molten. Molten, gleda Nix. To je u slučaju da Mike dobio ovo. Da. Pazi, ovdje sad očekujem da bude malo drugačija situacija jer manja je mapa. Ovdje ili jebeš ili si jeban, brate. Ovdje je teško kad je ono... Mislim da taktički ovaj Ranger ima prednost malo pred DK-om tu. Pa, sa ovim DK-om ja recimo, posle peča... Ja bi ovdje rado biro DK. Posle pa peča... Pa dobro, ja sam probao s njim tu igrat, ali visi protiv kojeg čempiona igraš, znaš. Pa naravno. Ranger je zajeban. Jeste. On je all around, on je bukvalno možeš protiv svakog da igraš s njim, samo... Da. Ono. Mene kako samo da ona je... Samo da Mike ne je... daje besplatne fragove, ono bit će zrnjeno. Ko bude igrao ko ja protiv Sime pre neki dan? Ne, tu je. Aha. Au. Lepo. I ovo ne valja. Ne. Dobro. Ninja potezi jebot. Mhm. To je recimo prednost tog rangera, ta promjena smjera. Odjednom. Da. Dobro, ali tako se brzo snašiš one. Uhuhuhuhu, ne let nil. Bravo. Lepo. Uzmi health, dobro, ajde, nema vez. Pametno. Mašinka. Slabo to. Odlično, ovo Mike odradio. Da. Mm. Falimo rail, mora uzeti rail. Ne, da je uzak jel tako... Odi na rail. Opa. Kako ludilo! Je, ne mogu da verujem, bre. Kako znači, igraju ono. Znači, izbego je sa... Sa orbom je izbego... Bravo, gore. Au, brate, 6. Dobar meč, odličan meč. Ono je, zagrevanje bila sam izgleda. Da. Jo, što nije shotgun uzeo prije? Šteta, dobro, nema veze. Opa. To, bravo. Opa! Ajde, Mark na armor, bravo. Bravo, to baš malo ima. Šteta, bravo. E sad bi realno mogao jedan frag ići da padne. Da, nije pročitao, šteta, krivi smjer. A mora da ga isforsira Mike sad, malo. Sva sreća pa samo 8 health-a, bravo. To se zove štemovanje zidova. Da. Da. A vidiš, recimo, uopšte ne uzima shotgun i rocket. A treba mu da bi...
uleteo da napravi taj frag. Da, ne uzima uopće oružje. I slabo šalte na, i na ovom... Vlad Kavan je to isto slabo mijenja oružje. Zašto mu je dao, brate? Dobro, sad još ovdje... Sad su ovdje malo obojica. Odi po LG, Buraz, odi si po LG. Sad su se obojica malo ukenjali. Da. A, stopirali su malo igru, je. A prerano, zakaj, ne šteta. Ovdje bi ja već 5-0 gubio, brate, od nekog. Odi si po LG, dobro. Da. I slabo skuplja vajlove da se čim prije napuni vatr. Dobro, te satovi generalno ja to... To valjda ide s tim... Ide sa iskustvom u... Opa. Ne, Zaka nije uzeo shotgun! Ne mogu da verujem. Zaka je Mike nije... Treba da nastoji s ovim mašinganom. Ovo je sad baš srećan frag bio. Da, ali mogao je Mike... Ovo je Mike... Jao, bravo, brate. Ovo je srećan frag. A pazi, ali ono je malo pre baš bio njegov frag. I se malo da ga ispusti. Da, da. Usro se sa strojom je dosta se izmašao. Da, ovo je bez veze. Da nije zapalio sad, jebac. Zato što je uradio dva puta. Dva puta je ispalio struju, onda... Onda nema gorenja. E, greška ovog... Aha. Onda samo pravi damage ogroman. Da. Ne! Ne, dobro je to što... Dobro je zapravo ovo što je uradio. Blokirao je prolaz. A ne, dobra ideja, ali nije dobio ništa. Da. Opet ti. Nekako jako je bitno na ovoj mapi. Ova mapa je baš ako se ne pozicioniraš dobro, može dosta te košta. Kako ga, lepo šal. Da vidimo sad šta se da. Sad se malo okreće kontrola. Ne, Zaka ne skuplja isto armore, ne ide gore. Pa ne može, nema ga kud više. A mora da uzme neki... Jedan mu treba. Da. Ako pričate za Majka, da, ali za Šone da... Ne, za Majka sam ja govorio. Aha. Oba mala armora stoje. Da. Opa. I par puta se spawnao kod LG-a i samo je uzeo LG i bježi nakon... Opa! Zakačio se. Zakačio se. Gdje ćeš, vidi ga? Ubra, beži na light. Sreća. Bravo. Beži drugi light. Idi gore, Zaka ne ide gore, taj gore uopće ne skuplja. Dobra, ajde, nema vezi. Dobra, ajde, tu je heavy. Da. Da. Fino to, Mike, uzav kontrolu. Da. Opa. Samo jedna stvar, ne idu na kvad, ne idem koji kurac. Aha. Lepo. Ooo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 
pogađam, aj. Mm-hmm. Malo je, nije malo, nego mnogo je jebeno sa šampionima. Sa šampionima sa kojima imaš malo advanced kretanje, malo je zajebanio da se cilja. Došla nam je bucka. Gde si, Dundi? Pričaš. Ja, Dundi. Če, začuvaj. Šta? Kaže Zoki, ne čuj, ne čuj, a on sam nekad... Uff. Ko je, Zoki se... Sad se opustio, Mike. A, opustio se, baš se vidio da se opustio, da baš ga perio sa kida. Bukvalno kao kad igra ono... Nije promašio ni jedan rail, jebo te posljednjih 10 komada je pogodio. A! Ne, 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 napadaj, lepi moj, saj je vreću. Uzmi si health, uzmi jako, si, jako brate. Jako jebeno ovako kad te pogodi pre skupljanja, ovaj, ako si low. Kam ide sad, odi na Megu, uuu brate! Mislim da će da se igra treća partija. Da. I drago mi je zbog toga, zato što ovaj, nek bude što zanimljivije. Misliš da Šilja ovaj, dobije 100 evra? Ne znam, ne znam za evre. A uf! Ne, beži! Uuu brate, uuu fino. Drago. Dobro. Uuu, stotka, bravo.
loš defense roketu. Uff, kakvi fragovi, jebote, bravo. Bravissimo. Rail, jebem u mater. Rail, jebem u... Ispred njega je bio tam rail. Rail, malo back. Bravo! Fino. Da. Sad kad bi pretisao Mike sa... Viš ti šta on radi? Znači sad mašinka, čoveče. Loš mu je... Oooo, jebote, loš izbor oružja skroz imaj. Boga mi, ovo još nije gotovo. Nije. 4 fraga nisu ništa. 2 minuta. Sad ako popizdi Mike, neće da bude dobro. To, što ne mora bude agresivan ovako. Help, gdje ćeš tamo, help! Uzmi roket! Vidi ovog ludaka, zašto to? Korane, bre. Help, imaš 30 helpa, jebote liš. Boga mi, ovo će meč da bude za anale. Za pro ligu. Pro liga i za anale. Ko igra sljedeći? Pa izgleda će Sean i Mike, ali još nije kraj. Dobro, posle njih. Rafa i Šoki, valjda. Da. Pa onda Veselin i Zoran. Ako se Zoran pojavi. Tu je vremen. Je ga pušta bigra. Pa na drugom kanalu. A upazi ovo! Ovo je kamber. Bravo, ti živet. Bravo. Rocky jump tu, jaaa. Ne dolje, ne, zaka ideš dolje, joj. Ne, buraz. Opa. Uuu, kakve rakete, brate, šta je ovo? Jedan frag, brate. Šta im je, brate, danas? Beži, majče. Jo, 11, 10, čoveč. Mašinka, brate. Au, kako on je napravo damage. Mašinka. Ne mogu da veru. Odlično. Gotovo je. Kakva pro liga, ovo je hype, bre, koji vam je kurac. Vjerovatno. Ček, sad ćemo da vidim polako. Sad je plus back like. Da. Uuuu. Sad može samo da beži. I opet samo rail, nema drugo, ono, samo s railom. Da, umjesto tu da drži struju ili nešto. Pazi ga, sakrio se iza bršljena, vrat. Pa jes? I secka ovaj. Dobro, nije sebi u noge roknuo da se ubije, brate. Čovjek pravi reštilj malo. To. Bravo, baš dobra partija. Da, i malo je bolju kontrolu, ima mnogo veći damage. Je li ima mjesta u spectatu ili ne? Nema. Uglavnom... Ti izuzimaš 3 slota, brate, ne može. Izvini. This is okay. 10 je zo. Samo ću te pogledati. Koga, mene? Da. Kako ćeš to da izvedeš? Pa evo, gledam ga. Koji je rezultat u partijama? 1-1. 1-1. 1-1 za Majka. Hvala. Zoki, hoći ti da gledaš direktno, ne? Ma joj, krenite. Čekaj da biraju čempove. Da. Ja hoću da obavim toilet. Ali ti zauzimaš 3 slota u spektu. Verovatno, znači. Slušaj, brate, i kunem ti se, kreću se, smijem. Treba da streamamo prozivanje nas dvoja. Kakav je spodin čovjek. Zajedno što seli bo, ono, poručiš, ne znam, šleper da dođe ono neku garniseru da seli. A brate, vi što kenjete, kao da ste svi profići. Čotkan, ne, sad si trebu real. To je smeg, brate, smeg. To ti je kao... O, ljubi, brat, na čaj, ono, molim vas, nemojte kenjete, brate. Gledaš Djokovića, pa kao sad, ne, backhand, forehand, jao, što ste uopinje, ne. Evo si ovo, jao, ne. U drugu stranu. A šta, banzič? Da ti oružije. Na šta? E, ali jeste, ali brate, kad gledaš, kad analiziraš igru malo, kad imaš vremena da razmišljaš, i da pucaš i da razmišljaš, onda da mi da pričam, zamuckujem, razumeš, kamo li da razmišljam da igram kreći. Muškarci i multitasking, brate, ono.
Da, ja imam čoveče dva jezgra kort u duo. Slušaj, znači, od multitaskinga samo mogu da kinem, prdnem i podrignem u isto vreme, razumiješ? To je sve od multitaskinga. Ako isto vreme ne odradiš, onda se usereš i tu stari bude screenshot. Taj rad, molit ću gospodjo. Ajmo, hf, hf. Ajmo, bad luck. Brate. Screenshot, kaš. No kao zamrzneš se, brate. Pozvi majka je. 10 ljudi, masa se okupila. Ajde, ovdje ljudi, svakako samo se došlo se smijem, ajde, čao. Ajde, bukuri. Ćao, baki. I? A, majke, Miksara? Da, da, i Galena. Stok. Sad, ne znam kako Mike igra sa Nix, ali znam kako Sean igra sa Galenom, tako da može ovo da bude... Yes. Mike-u baš zajebano. Da. Ako brzo Sean ne dobije 3 totem, ona će biti grda. Da, da. Zajebano. Ko je to Šunjana? Šunjanje. Pazi ti, Šunjanje. Simira taktika u akciji. Da. Mike. Deši, Simice! Jo, kulera te sima. Zju, ali ti skoliro je. Zeju. To je kao da baciš nekome ono kao ovaj kosku, a on te odradi. Ne! Opa! Kaj je trip, brate, znači, stoji iza njega, valjda mu glupo da ga ubije. Ovo je baš bilo. Au, lepo, lepo. Fina. Uuu, dobro je. Šone, boga mi, crippled. Pa i nije baš. Dobro, pa ima toteme, dobro da ima toteme. Ovo Šone to odbora da se... Ne, Zaka sad... Zaka to sad napravio. Ima samo jedan, to je. Brate, Isuse, e. Kakje su ovo, brate, potezi? Šiljo, mora, izvini, ali moram da te smanjim, znači... Mene? Da, brate, iz nekog razloga se tako glasno čuješ da to nije normalno. Evo dalje ću ovo. Ne moraš, ja ću, evo, smanjio sam malo, za 20%. Baš jako se čuje, brate. Sad te opet ne čujem, brate. Do kurca, čekaj. Pa čekaj, dalje sam, vratio sam sad nikom. To je s kamerom. E, odlično. Ne moram ja najviše... Uzmi armor, bravo. Ne, Zaka je. Da, znaš on je njih da Zaka će. Ne kužim. Šta rade ova dvojica, brate? Da, kaj rade? Kao da su sa isključenim zvučnicima igraju, brate, sa ovim sluškama. Ne kužim, dva pot je Mike koristio Ghost Walk i ne kužim uopće svrhu toga. Zašto, brate? Da, uopće ne kužim. Ja znam. Plaši se da je ovaj... Pa da ga namami, vjerovatno, da. Plaši se samo da me on dovanja pušu. Pa dobro, ajde, ali... Ali pričeka da ti dođe bliže onda bar. E, sad! Kakav reč. Fino, bravo. Raketa, bravo. Ej... Ne. Viš kako ga namavio? Shotgun! Uuu, dobre. Ti namijaš da majka. Da, normalno. Isto kao ja. Ovo je stvari stream, gde nismo nezavisni kasne. Da. Dobro, Sean je cripple, da vidimo da li će... Ima... Bravo, kako lep ovaj potis. Neko ne bi razmišljio o tome. Prvo pokupio health, pa onda... Treba i ove kugle da pokupi. Uuu, majče. Da, ovo je sad zajebano malo. Pa sam mi, brate, kako su mi. Zaka ne ode na rail, joj. Gotov si, Burez, gotov si. Bježi. Opa. Dobro, malo okej defanzivna raketa, ali sad se zaključu ovde, brate. Da, to je problem sad. Šta bre, ovo šalje. Pobili poruke. Dobro.
Ne, Mike je opet počeo da... Da svira, da brate. A radi rake jumpove sa Nix, to je ko, brate, da uzmeš sebi ono da ubodeš nož u stomak, kao, znaš. A pritom si mršav i nisio nešto. Dobro, sad je pokupio Mike Megu, ima šansu da ubije ovdje Soneta, ali... Sone sad s mirnijom rukom. Dobro, nije još ovo neki nedostišan rezultat. Ne, ne, naravno, naravno, ali... Sam fazon galene na ovoj mapi je jako, brate, ono... Nestani čoveče! Nestani čoveče. Jaaaj... Ziceri. Uopće ne uništava toteme. Ova ima tri totema, ono, od kad gledam partije. 5-minute warning. Ne. Loš push, ono je... Ino ga ispržio. Ali jedi ga. Lepo je, lepo je. To je što bi Veski rekao. Veski, ili igraš taj challenger večeras? O, ja? Ne. Ne, a? Što? Mrzim. Ej, igrat ćeš ovaj naš challenger? A, mrzim me ljudi pred... A ne, ne, ovo ćeš challenger ili igraš? Pa to ću da igram, da, neću igram challenger. Challenger je posljedno. E, vidiš, ovo je dobro. Lep potez, ono to... Šotara, a zašto ne šotara sad? Jebem joj mater. Zašto Invis automatski radi, ne znamoš? Šta? Zašto ide Invis non stop? Znači ti vidi nekog on Invis. Profil bez veze. Da. Da. Pa dobro, možda ne igra s njom. Čovjek. Ujebo. Ujebo, to se okrenulo sad. Mislim... Da. I onda ide od, znači moraš da ideš, ako ubiješ to moraš da ideš ka heavy, ne od heavy, nema razloga ideš kod nje. Da. Jel forceš spawn onda kod LG-a? Da. Neke su odluke malo čudne, ne neke nego dosta njih. Alo ljudi, znači ovdje pola ljudi ne igra duele uopšte, brate. A nema duele da su ovdje, ovo su obične stvari, znači ideš ka item, brate, ne ideš se protiv spawnera. Jebote. A uf. Evo ga najsem, vratio. Zoki! E, mnogo nas je na ovom kanalu, ja ne mogu stvarno da izvinjam se, ali idem na drugi neki kanal. Nas 60 prdi ovdje, brat. Nemoj pogrešiti da smutate, brat. Znači ja sam, došli smo na kasicu. Niko ne priča, brat, upravo to. E, baš to, ali nema veze. Doviđenja. Jo, ne ljutila se tunda. Preš kada pojedi kad iskoristiš Invis bez razloga. Da. To je kod Nix još najjača stvar kod nje. I onda dok je tako trošiš bez veze, onda je to... A, uff. Ne, tu, joj. Nimi, sad imi. Bravo. Jebote. Kaka vertikal. Vidiš što ti ja kažem, Mike je combat skill ima odličan, ali... Ali ovako taktički je gori od mene. Što je teško. A uff. Neee. Ne, možda nije loša. Ne, dobro je ispal, dobro je ispal na kraju. Aaaa, lep dodge raketa ovdje. Skoro se ubio na totem ovdje lijevo, joj bože. Brzo na Kevi, brzo Kevi. Čega, plaća? Pa da, pa nema ovog još. Ima dva minuta još. Bravo. Kako ne vidio je totem? Pa ne znam, kao? Ne vidi se, brate, baš tako. Ja, od sada je mogo Invis da je uradio i da je... Trebate ima ovaj details na low. Ne možu biti što treba. To bio ovaj. Pa ništa. Rocky jump. Invis. E, moj brate. Nemoj sad pušat bez roketa, bez ići, joj ne. Idi na time shardove, čoveče.
Bježi, bježi. Da li mi veruješ, Veski, ja ni ne znam na ovoj mapi gdje su tam šagre. Odmah kod Rela, kod Nelgrana i ispod LG. Relable, relable, ti beže. Ne možeš vidiš, type shadow. Auuu. Tikaš light. Bravo, bre. Ti ga baš sabio sam tako. E, gotovo, jebe ga, GG. Gotovo je, zato što ne, ono, što on je saktio, neki nije saktio, a saktio je razum što je koteme, a Mikey uništio je koteme, ne razum što. Da, da. Cijeli meč Mikey uništio dva toteme, ovo ima overheal cijelo vreme, ne možeš tako protiv Galene igrat. Zato je jebeno. Zato što ovo nije baš sjajna mapa za Galenu, razumeš? Uopšte, već. Bravo. Bravo, bravo. Stvarno bravo, ono zajebancije iz... Ajde mi je sad, brati se. Evo da upišem ja ove... Nije mislio na tebe, nego na sve, brate. Da upišem ove rezultate i da igramo, kako se zove. Ajde, Simo, pusti meni shorty, kako se to bira. Zoki, ajde ja i ti da odigramo. Da ne čekamo, u redu se. Hoćete da igrate vi prvi sad? Ajde. Hoćete da igraju ovde, brate? Ajde. Da ubacim ja. Nema veze, igraj ti sa Miloš.